Koju danas trpljivo čekam da dođem i da kažem ponovo sledeće. Dobroveče, dobrodošli na drugo polufinalno veče 8. Bundrock festivala. Ja sam godinama čekao i onda sam zaboravio što sam hteo da kažem. Verovatno si hteo da kažeš da ti je drago što si ponovo deo Bundrock festivala ili možda ti je drago što opet vidiš Lamu. Apsolutno da. Kako da zaobiđem toliko dobre energije kojim zrače nove domaće snage rock scene, a i Lama? Čuli ste ove dve emotivne duše, hvala Zorane. A ja predlažem da čujemo ko je to juče ušao u finale. Molim te, Branka, reci nam. Prvi finalisti 8. Bundrock festivala su No Intent, Internaut, Bristol, Šut i Afotička zona. Pozdravimo večeras i naš žiri koji je u istom sastavu. Naše omiljene dame Maja Cvetković i Play. I Milena Milutinović, repetitor. A u muškom uglu, odnosno sada u centralnoj poziciji, Milovan Bošković, Zemlja gruva. Miloš Ignjatović, Dorčov plac. I predsednik žirija Ivan Fece Firči. Ja bih samo na kratko da se podsjetimo kako je bilo na prvom polufinalnom takmičenju 8. Bundrock festivala i da se malo zagrejemo za večeras. Izvolite svečano otvoriti. Svečano otvaram 8. izdanje Bundrock festivala. Zona. Bilo je ovo sve za večeras. Nadamo se da ste uživali. Gledajte nas sutra u istom terminu. No, pre nego što krenemo punom parom u drugo takmičarsko veče, naši prvi gosti su nestrpljivi da nam se predstave. Zanimljiv put je prošao bend koji se nalazi iza nas. Prijavili su se na Bundrock festival, u međuvremenu su izdali album i izgubili su festival, ali su dobili ono što festival donosi. Dobra muzika i odličan nastup zaslužuju prostor na javnom servisu. Bend Romor. Okay.
sveću prosipamo tu i pušta meni s vodu. Za sveću prosipamo tu i pušta meni s vodu. Za sveću prosipamo tu i pušta meni s vodu. Za sreću posipa vodu i pušta meni s vodu. Davim se, davim se, davim se, davim se. A mislim kako kupalje, kako kupalje. Na našoj muzičkoj sceni Romor, šteta što se ne takmiče večeras. Međutim, možda ćemo ih videti negde rame uz rame sa našim pobednicima. Možda u Kajsteo. Branka, možemo li pre nego što predstavimo večerašnje takmičare da odemo do Kajsteo? Naravno da možemo. Tradicija ovog kluba je duga i oni su pravi glas mnogih generacija, a vezani su i za naš festival. Otvaranje, zatvaranje bašte, zatim maskembal Kajsteo. Baš se pitan koji će bend osvojiti ove nagrade. Godine obeležavanja velikog jubileja 70 godina postojanja i rada jednog od omiljenih klubova mladih, Bunt Rock Festival je deo te proslave. A klub studenata tehnike, popularni KST, je deo 8. Bunt Rock Festivala. Sa mnom je Mihajlo Todorović, programski urednik KST-a, koji će nam odmah reći na koji način će nagraditi naše bendove. Naravno, kao i svake godine, sa Buntom želimo da učestvujemo i sarađujemo. Ove godine nagrađujemo, kako bi svake godine trebalo, pobednika da nastupa na našem velikom maskembalu. Ove godine, pogotovo pored jubileja, bit će i 50. maskembal, tako da će biti velika čast da neko iz Bunta doći kod nas. Na koje sve načine obeležavate 70 godina postojanja? Ove godine bi pokušali da napravimo što više koncerata u jednoj godini i to bi premašilo svaku bivšu godinu sa koncertima. Naravno, pored toga bi imali i kabare koji bi malo kulturno ubacio KST u neku bolju priču. Pored svega toga imali bi pozorišta i stand-upove i pokušali bi da ubacimo filmske projekcije u našoj bašti, koje bi bilo predivno imati na otvorenom nebu. Krajem koncerta sezone organizovat ćemo mini Bunt festival gde će nastupati ovogodišnji takmičari Bunta. Zašto je važno da postoje klubovi kao što je KST? Da bi održali tu rock kulturu kao nekog alternativnog mesta gde bi ljudi došli da slušaju dobru muziku, da se zabave, da bi mi pružili jedan tip različite muzike mladima kao i nekim starijima koji bi ponovo došli kod nas u klub. Šta je vaša misija? Šta je misija ljudi koji rade ovde u KST-u? Naša misija je ovde da održimo jednu kulturu koja traje 70 godina u KST-u. I pokušavamo to kroz jedan muzički široki pojam da dovedemo mlade ljude i da dovedemo neke ljude koji su nekada slušali te stare 80-te, domaće 80-te, 90-te i čak 2000-te
baš smo širok pojam stavili muzike da bi došli do svake generacije koja može da uživa u tom nekom studentskom životu. Moja poruka svim bendovima 8. Bunt Rock Festivala je da uživaju, da se zezaju ta tri dana i možda upoznaju nekoga s kojima će ostati do kraja života. Sad je pravo vreme da saznamo ko su večerašnji takmičari. Lamo, Kizo, izvolite. Lamo, hoćeš ti sada da preuzmeš? Večeras, hvala vam, poštovani kolega. Takmičenje otvara bend Pera Brada Potomak iz Beograda. Odmah posle prvog benda, gle čuda, ide drugi bend, a to je Petra. A potom odmah i treći, a to je bend Džirika. Četvrti na redu su bend Mali Demon. Peti nastupaju bend Lefi. Na poziciji broj 6 su Uroš i Nejaki. Pa zatim Mihajlo Tatić. Nećemo reći broj pod kojim nastupaju, ali ćemo reći bend Ascend. Kao predzadnji bend večeras predstavljaju se Non Grata. I redna desetka je bend po imenu Deformitet. Neka drugo polufinalno takmičarsko veče 8. Bunt Rock Festivala počne. Muzički sastav Pera Brada Potomak je ovogodišnji nosilac titule za najbolje izvođenje na Beogradskom autorskom rock festivalu. Time se obezbedili učešće i na Bunt Rock festivalu. Takmiče se sa pesmom Hrabrost u srce. Generalno volimo velike bine, volimo festivalske svirke i dosta smo ih odsvirali i nadamo se da ćemo još svirati dosta. Pesmu pišem ja, inspiraciju nalazim u svakodnevnom životu. Ako pobedimo, novac ćemo da uložimo u snimanje našeg albuma. Na probu niko ne kasni, kao ni na svirku. Da, prvo ću javiti devojci, mislim, to se porazumeva. Prvo ću javiti ženi. We'll be right back.
smo Petra Band, a gde nam je Petra? Ćao, ja sam Petra. Beogradska grupa Petra plasirala se iz drugog pokušaja na takmičarski deo osmog Bunt Rock festivala. Oni sviraju rock i blues. U studiju na Košutnjaku izvešće nam pesmu Treba mi. Ja pišem muziku i tekstove, inspiraciju nalazim u svakodnevnom životu, u svemu kroz što prolazim, u želji da napišem tekstove s kojim će ljudi moći da se poistovete, pre svega naša generacija. Ako pobedimo, javit ću apsolutno svima. Kad smo već kod rituala, moram u šminkernicu. Svaki dan je loš, koliko još, dok ne poludim, glavu ću da izgubim. Danas kao juč, problemi muč, moram da se trudim, da ne poludim. A treba mi, a treba mi, a treba mi, treba mi ljubav da me izbavi. A treba mi, a treba mi, a treba mi, treba mi ljubav da me izbavi. Tražim promenu, lošem vremenu, neću da čutim i da se prepustim. Bez ti ne slušam, tebe ne gledam, neću da zaglupim i na pamet izgubim. A treba mi, a treba mi, a treba mi, treba mi ljubav da me izbavi. A treba mi, a treba mi, a treba mi, treba mi ljubav da me izbavi. Zamislite sada ogroman prostor. Sa leve strane Bagremova šuma, centralno velika bina, sa desne različite manje bine i štandovi. Tu je i bazen, pomalo sakriven, a potpuno otkrivena stoji vetrenjača. Kada sunce zalazi, a mesec izlazi, dešava se magija, a ta magija se zove Malom festival. Želim da naglasim da je ovo 10. jubilarno izdanje ovog festivala i organizatori najavljaju posebno zanimljiv program. Sigurno jedan od festivala koje neću propustiti ove godine. Malom festival. Oh.
Prošle godine smo prvi put počeli saradnju sa Buntrock festivalom i tako i ove godine na 10. malom festivalu nastavljamo ovu priču. Znači, pobednici Buntrock festivala će imati nastup na malom festivalu. Ove godine imat ćemo jednog najvećeg imena u istoriji malog festivala, a to će biti band Stereo MCs iz Engleske. Pored Stereo MCs-a nastupit će Kanda Kođa i Nebojša, Iceburn, Goblini, X, Pekinška patka, iz Mađarske Beaga, Poganj Indulo, iz Francuske i Etiopije, Ukandans, onda dolazi Tot Ensemble iz Češke i dolazi još jedan band iz Etiopije. Gledamo kulturu, gledamo politiku, gledamo današnji život, da budemo tolerantni prema svakoga. I zato smo i izmislili pre 10 godina da Malom hoće da napravi nešto novi stvar, da nudi prostor za to, da stvarno ovde može da bude slobodan, da brišemo sve granice što se tiče između mene i tebe ili između države Mađarske Srbije ili između bendova. I mislim da je to najveća energija što mi možemo da uradimo u selo Orom na Malom festivalu. Vidimo se u Oramu od 8. do 10. avgusta na Malom festivalu koji slavi 10. godinu ove godine. Očekujemo vas. Pozdrav! Sa mnom su bendovi Pera, Brada, Potomak i Petra. Momci, krenut ću od vas ono što će vas svakako svi pitati kad čuju ime, odakle ime, kako ime, genijalno je, originalno, ali daj, demistifikuj nam to. Pera, Brada, Potomak, to ime zapravo nadimak mog Ćaleta. Jel da? Da, to znači, ovo je omaš Ćaletu. Da, ovo ti kao junior, Potomak je ta varijanta, kako se zove. Ništa specijalno, bukvalno ne odlačimo pažnju, ono, muzika je glavna stvar, tako da... Objasni nam šta svirate, kako svirate i to. Klasičan rock, tekstovi su, čime se bavimo, socijalnim temama i tako dalje. Ovo znači angažovano? Da, angažovano jako. Toga je danas jer malo. Jer nema, da. Da, danas je toga malo. Mnogo malo, a trebalo bi da bude. Ali Pera, Brada, Potomak će da menja stvari, jel' tako? Menjamo, pa veliko, da. E, ako, ja vam želim sreću vam svi. Petra, jedno od vas dve je Petra. Ja. E, da, dobro. Znači, onda ovo je tvoj prateći bend ili tvoji drugari, vi ste svi zajedno Petra, onda je li tako? Mi smo svi zajedno Petra, a slučajno sam ja Petra. Da. Aha, e, dobro. Koliko sam ja čuo sada, ne volim nekako da orijentišem ka žanrovima i to, ali ovo je neki blues rock, je li tako nešto? Da, da, tako nekako. Mi sviramo muziku koju bismo hteli više da čujemo na našoj sceni i tekstovi koje ja pišem su... lični i u ovoj pesmi trenutno koju sada izvedim govorim o tome da je ljubav sva za sve nas u ovom svetu. Absolutno, punom predrasu, da mržnji, podela, tako da to je ono što mi želimo da poručimo kroz našu muziku i da tu poruku podelimo sa ljudima i pozitivnu energiju pre svega i nadamo se da svi ovde mi ćemo doprineti nekoj promeni na našoj sceni. Imate sve dobre kvalifikacije, ja vam želim sreću. Imamo dva socijalno angažovana benda koje zapravo mogu da menjaju svet. Pera, Brada, Potomak i Petra. Nastavljamo dalje. Vozi. Beograda na Bunt Rock Festival stiže grupa Džirika. Njihov zvuk inspirisan je psihodeličnim rokom, stoner metalom i bliskoistočnim i domaćim etno zvukom. U budućnosti žele da i dalje obogaćuju svoj zvuk sa različitim muzičkim pravcima. Za styling sam ovog puta bila zadužena ja, ali pored mene i Mladen, moram to da napomenem, zato što je bio od velike koristi pri odabiru ovih odora koje vidite na nama i jako smo ponosni na svoj izgled na Buntu. Konkretno tekstove piše Milica, pošto ja i Ćure ne čitamo baš toliko knjige.
Šta je moj najčudniji skriveni talenat? Mogu da izvrnem kapke svojih očiju iznutra. Crni kaput, dug do poda. Ulicom pustom on sam hoda. Sad već dugomirno stoji još jedan otrovan štapić među prstima mu gori. On zaklapa teške kapke i naslanja se na zid oronulog starog pristaništa. Njegovo ime u glavi mi odzvanja. Svakodnev. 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 Dug do poda. Noću ulicom sapotnike traži. Ili pak pleše. U zvuk škriputanja vremešnih cipela. Njegovo ime u glavi mi odzvanja. Svakodnev. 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 Točlani sastav Mali Demon pokretačkim i tvrdim zvukom želi da vrati rock'n'roll u igru. Za sebe kažu da su elektro-alt rock teatar koji maštovito govori o lepoti prolaznosti i idealizaciji bunta. Pesma sa kojom žele to da pokažu zove se Sanješ me. Mi se trudimo da kombinujemo elektroniku sa rock zvukom, a baš se trudimo da unosimo neke inovacije i da donesemo neku novu muziku sa kičmom. Naš ritual pre svakog nastupa je raspevavanje uz klavir ili uz gitare, kada šta imamo. Volao bih da posjedujem super moć, da imam 4 ruke, da mogu da sviram 2 gitare u isto vreme. Što se tiče super moći, volao bih da posjedujem svaku super moć. Pa, ne znam, možda najbolje da pokažem.
ispod meseca na zemljanoj kugli. Tražim miris tvoj, nerviraju me ljudi. Nego da te pronađem, uvek me čudi. Kako opet došla si i zašto mi se nudiš? Dajem sve od sebe, da te ne izgubim. Ti si moja vila koja me progoni. Voliš me u noći, teraš me da poludim. Zbog tebe ne znam sanjim li ili se budim. O kamen je sam, imaš pogled meduzin. Zagonetke postavljaš, a ja hoću da mi sudim. Mogu da te lažem, da volim te. Da upravljaš telom, pasao bih s tobom kroz čitavu večnost. A si pršte, klub je vreo. Dođi mi u javu i polomi mi jedlo. Ispred tebe sam nag i ne vidim svetlost. Ti si moj mali mrak i moj mali demon. Ne mogu da izbegnem tvoj kanji delo. Svaka si kao med, moja najdraža greško. Mogu da te lažem, da volim te, da skidam se na glen. Ljubim te, ali ne vidiš te i ne poznaješ. Ja sam i kod krova zna, jer sanjaš me. Ko kupa ti tak i nestaneš. Lomim cvetan i prah, da ne probudim se. I kada ne gledam te, moj se slama se. Prošle godine najbolja basistkinja Bunt Rock festivala bila je jedna Sara. I bas gitaru najboljoj basistkinji ili basisti poklanja Sky Music. Da li bi Jimi Hendrix postao najbolji gitarista da nije za sebe imao dobru ritam sekciju? Bez obzira koliko dobro svirate, koliko ste precizni, koliko su vam tačne solo deonice, to malo toga znači ukoliko nemate podršku bubnja i bas gitare. Strahinja, evo lep uvod za našu lepu priču. To je bas pobednički koji dodeljuje Bunt Rock festivalu. Evo, prva stvar koja upada u oči, to je taj ram. Kaži mi kako, zašto taj bas ima taj crveni ram koji vidimo. Da, u pitanju je Vox bas gitara koja ima plastični ram koji je prilagođen lakšem sviranju, tako da muzičar može i da stoji, može i da sedi i prosto je, kako da kažem, adaptiran svakoj vrsti muzičara, svakoj vrsti basista, to je. Šta bi ti rekao, ako šta je to što je prednost tog basa i zašto je dobro da pobednički basista baš ovo svira? Za moj ukus, ovo je short scale. Dakle, nije dužina vrata nije toliko uobičajena, da kažem. Kraći je dosta, samim tim i lakši za sviranje. Meni se jako dopada ton kakav ovaj bas ume da proizvede. Ima jedan humbucker. Dakle, imamo push-pull serijska i paralelna veza magneta. Takođe imamo ton. Svaki basista naravno može da prilagodi, što više da adaptira kako mu više odgovara, da li možda mutniji, da li malo svetliji, malo agresivniji zvuk.
pravcu je zavisnosti od toga šta svira. Ajde, kad smo već pomenuli taj push and pull, da nam pokaže šta je razlika u zvuku iz jedne varijante i kako je u drugu. Da naglasi gitaristu. Kada škljocnemo, kaže... Malo je glasniji, da kažem tako. Malo je agresivniji zvuk sa podignutim. Strahinja instrument, ovaj bas je zapravo namenjen širokom dijapazonu muzičara i žanrova koji bi oni mogli da sviraju. Tako je, da. Ovo je instrument koji je potpuno prilagođen velikoj grupi, razvijenoj grupi muzičara. Omogućava veći spektar, da kažem, zezanja. Strahinja, mnogo ti hvala što si nam predstavio bas koji će biti dodeljen pobedniku u Puntrov festivalu. Hvala lepo. Sa moje desne strane bend Džirika, sa moje leve strane bend Mali Demon. Ono što se meni svidelo, ljudi, je to što vi imate prisutnost i imate scenski nastup oba benda. Ajde da krenemo od vas, Džirika. Vi imate elemente klasične muzike, koliko sam video. Tako? Da, jeste. Bar kad je u pitanju instrument, video sam neku violinu. Ajde malo mi pričajte o tome. Okej, pa mislim, mi smo svi tehnički, ako se ne varam, u neku ruku, bar niže muzičke završili. Violinu smo iskreno naknadno dodali u pesme, zato što smo shvatili kad već imamo, ne znam, da imamo što više elemenata, kao jednostavno što više komponenata u bendu, kako bi se pravila neka zanimljivija harmonija. A i mislim da je to možda zato što jednostavno gledamo da slažemo tako slojevito instrumente, pa to možda malko zvuči kao i neka kompozicija više nego možda standardna. Sad kad si rekao gledamo da slažemo, i rekao, šta lažu sad, kao... Ali dobro, razumijem šta hoće da kažeš. Sad, kad bi vas neko pitao šta svirate, kako bi objasnio svoju muziku? To je jako teško. To je jako teško, zato što stvarno se trudimo da se ne ograničavamo. Mislim, nije trudimo se, nego jednostavno ne razmišljamo o žanru kada pravimo pesme. Prosto kako vam šta najđe, tako volim. Prosto kako najđe, svako doprinese nekim pesmama. Nemamo konkretno jednu osobu koja smišlja sve, tako da svako ko donese ideju, celu pesmu, sve je. A uticaji su, ja mislim, prilično šareni. Razni, jel da? Outfit, ko je zadužen za to? Za outfit je, naravno, zadužena naša dama benda Milica. E, dobro. To je lepo. Lepo je da imate prisutnost i scenski nastup. Hvala vam. Hvala. Dakle, Mali Demon, to je onako jedan jako zanimljiv spoj. Koliko sam ja video, imate ritam mašinu. Ajde nam objasni malo o tome. Pa da, stvar je u tome što nas spaja uglavnom želja najviše da radimo muziku i mi smo odlučili da iskoristimo one mogućnosti koje imamo. Radimo sami produkciju, baš se trudimo oko toga i imamo... Milana, to je Ćomija, koji je naš producent i on pušta matrice na tom kontroleru. Uvijek je dobro da postoji neko u bendu ko se razume, ali da. Mogu da prepustim svom kolegi da nešto kaže? Apsolutno, naravno da. Vole bih da dodam to da smo kao vrlo jedna pristupačna varijanta toga da mi zapravo spavaći u sobi sve ovo možemo da vežbamo sa matricom i mikrofonima i da kao želimo da motivišemo ljude koji hoće da se bave muzikom, a nemaju instrumente i pojačala i sve to, rupa bez dna što se tiče investicija, jel? Da se ne ograničavaju normativima, da. Da se ne ograničavaju time, nego da treba da sviraju, da pevaju zajedno, da se cimaju u stvari oko toga. Taj zajednički rad je to što nas zapravo motiviše da nastavljamo dalje i da radimo još muzike. To je nekako cela ta ideologija Malog Demona koji ti kao šapuće na ramenu da radiš nešto što kao u suštini ne moraš, ali... Treba, možda treba. Ali je lepo, ali prije, jel tako? Ja vam želim puno sreće oba benda. Eto, čuli ste šta kažu naši bendovi, mi vozimo dalje. Le Fi, u prevodu devojke, dolaze iz Bečeja. Njihov zvuk je energičan i spaja elemente roka, popa i bluza. Takođe, one su među najmlađim izvođačima novogodišnjem Bunt Rock festivalu. Pesma sa kojom nastupaju zove se Ti i ja. Mi smo band Le Fi, Lila peva, Fiona svira klavijature
Ana svira bas gitaru, Noemi svira bubnjeve i ja sviram solo gitaru i pevam prateći vokal. Mi smo se u stvari upoznali u Bečiju na kampu za rock muziku jedno leto i onda smo sastali kao band. Kada čujem reč festival, prvo se setim nekog velikog otvorenog prostora i puno bendova. Uroš i Nejaki su se prvi put predstavili na 7. Bunt Rock festivalu. Ovaj zrenjaninski bend svira za svoju dušu, što publika odlično prepoznaje. Sviraju pop rock i izvešće pesmu Ništa što je bilo posle nečega. Ovo nam je drugi put da smo se prijavili na Bunt festival i to što smo da pobedimo sad. Pa, u stvari, on uglavnom peva po tušama, ja ga čuvam uglavnom peva šlagere, tako da ću ja da prebacim pitanje onako više na njega, jer ja, to je slabije pevam, on se da, čuje glasnije. Timer, pa mora da me sluša dok se tuširam. Pa, od supermoći najviše bih volao da sam besmrtan, da mogu da se bavim ovim poslom čitav vek. Ja sam malo skromniji od njega, ja bih volao da letim ili nešto tako. Ja bih volao da sam nevidljiv. Sam takvog video, onda
se odjednom ču glasan krik neznane ptice oštro preko polja. Pogledao sam svoje staro dobro platno, čekao boju da vratim me na staro, značio se slike. Sam takog video, onda se odjesno ču glasan krik neznane ptice oštro preko polja. Pogledao sam svoje staro dobro platno i čekao boju da vrati me na staro, značio se slike koja bi me učila da su stara pesma. Ništa što je bilo posle nečega ne može da krene tamo gde je stalo. Ništa što je bilo posle nečega ne može da krene tamo gde je stalo. Ništa što je bilo posle nečega ne može da krene tamo gde je stalo. Ništa što je bilo posle nečega ne može da krene tamo gde je stalo. Jedan od festivala sa kojim smo od uvek imali fantastičnu saradnju je Rock Village u Banatskom Sokolcu. Imali smo čak i Bunt Rock Binu na kojoj si i ti, Lamo, svirao. Da, ovo je definitivno festival koji se nalazi na mojoj listi za ovo leto za posetiti, obavezno. Rock Village je sjajan festival, domaćinski festival na jedinstvenoj lokaciji i naravno svirao sam tamo čak 3 puta i jedva čekam da ponovo osetim tu energiju. U Južnom Banatu i ove godine očekuje nas jedinstveni muzički događaj Rock Village. Festival se tradicionalno održava u dvorištu škole, mesta koje ima svega oko 300 stanovnika, Banatskom Sokolcu. Jedanput godišnje ovde se okupljaju ljubitelji dobrog rock'n'rolla, bajkerske udruženja, muzičari i odvija se rock magija. Svaki put ovo mesto poseti preko 5000 ljudi kako bi zajedno delili strast prema roku, regiju, bluzu i funku. Sve se to odvija pored Boba Marleya, prve njegove statue u Evropi, koji svojim skrivenim pogledom ispod teških dredova nadgleda čudo od festivala Rock Village. Rock Village je mnogo više od muzičkog festivala. To je proslava dobre muzike, alternative, drugih oblika umetnosti i različitosti. Festival ima dobro osmišljen program koji obuhvata nastup izvođača, skup motorista i umetničke radionice. Do sada ovde je nastupilo preko 200 bendova, kako iz Srbije, tako i iz inostranstva. Malo mesto Banatski Sokolac i u njemu veliki festival Rock Village obećava dobar provod i kvalitetnu muziku.
Evo nas u epicentru dobre energije, sa mnom su bendovi Lefij i Uroš i Nejaki. Lefij, krećemo od vas. Ajde nam objasni taj francuski, otko to? Ime Lefij. Slobodno približim, ali ime Lefij na francuskom znači devojke. Mi smo kroz to naše ime hteli da prikažemo da su sve devojke u bendu, pošto to nije svakodnevno. Tako je, da. Ovde je to retkost zapravo. Ali bit ćete miljenice Maje iz Playa, ja sam siguran zbog toga. Što se tiče muzike... Da, muziku bi svrstali neku kombinaciju nekog pop-rock zvuka, a kombinovano sa bluzom. Aha, lepo. Jel svi učestvujete u kreativnom stvaranju? U aranžmanu svakako, da. Jel da? Ali neko je vodeći, verovatno, jel da? Pa, tekst je uglavnom pevačica piše, a muziku isto svi. I šta prvo ide, tekst ili muzika ili obrnuto? Pa do sad je uvek prvo išla muzika. Jel da? Muzika inspiriše, jel da? E, dobro, hvala vam puno, želim vam puno sreće. Uroš i Nejaki, vi ste nam poznati, negde smo se već videli, ali vidim da imate neke promene, novine. To bio je tu neki trombon, ako se ne varam, i sad vidim da to ima i članova drugih bendova, kao što su 5 minuta slave. Tako je, da. Sa trombon, klavijaturista svira i trombon i klavijatura, inače. Samo u ovoj pesmi nema trombona. Ivan Živković se priključio pre 2 meseca u bendu. I eto. Dobro, u principu, zvuk je ostao isti, niste se nešto menjali što se toga tiče, je li tako, u odnosu na prošlu godinu? Pa nismo, da, mislim, radimo ono kako nam dođe. Kako inspiracija naleti, tako prihvatite i krenete, je li da? Pa da, ono, spontano. Dobro, možemo da očekujemo još neke promjene, još neke prinove? Za sad ne. Je li da, to je to? To je to. Uroš i Nejaki ostaju Uroš i Nejaki, to je to. E, dobro. Eto, čuli ste što imaju da kažu naši bendovi, mi nastavljamo dalje. Jedini izvođač na 8. Bunt Rock festivalu koji će na bini stajati sam je Mihailo Tatić iz Niša. Što i ne čudi, zato što Mihailo peva, svira gitaru, klavir i usnu harmoniku. Svoju muziku sam komponuje, aranžira i producira. Takmiči se sa pesmom Daleko. Za ovaj festival znam već dugo, tako da sam već nekoliko godina imao ideju da se prijavim. Ove godine video sam zvaničnu objavu, odnosno poziv na konkurs i tako sam se prijavio. To za što sam trenutno zainteresovan, neko pokušam da upakujem u pop formu, čak ako u pitanju džez ili neka progresivnija vrsta muzike, pokušam neko to da spakujem, da kažem, u nešto slušljivo, jednostavno melodijski, možda malo kompleksni aranžmanski. Za 5 godina sebe vidim u studiju, sobstveno malo možda bolje opremljenom, sa čestim nastupima, muzičkom eksperimentisanju, to ono što mi inspiriše. Pokušam da zaspim, tvoj lik me opet zavede, hteo bih da te pratim, ali zastanem. Poludeo sasvim, danima mislim na tebe, bolje se vrati ili odvedi me. Osjećam da tu si, kad misliš da je kasno, za mene igra počinje. Lampe se lagano gase, da grada uvlači me. Te dobijaš me lako, jer moje želje sve mirišu na tebe. Zavede, hteo bih da te pratim, al zastanem. Poludeo sasvim, danima mislim na tebe, tebi se vrati, ili odvedi me. S tobom je najbolje. Kako je bilo pre, pitaš me ko sam tad bio, gde se izgubilo sve. Ti živiš danas sretna, odvedi me daleko.
odahnem. Pokušam da zaspim, tvoj lik me opet zavede. Hteo bih da te pratim, al zastanem. Poludeo sasvim, danima mislim na tebe. Bolje se vrati, bilo dve. Pokušam da zaspim, tvoj lik me opet zavede. Hteo bih da te pratim, al zastanem. Ludeo sasvim, danima mislim na tebe. Bolje se vrati, bilo dve. Što još te tražim i tražit ću makar uzalud. Sve ostalo je lažno, bil nevažno ako nisi tu. Sve osjećam da tu si. Sve osjećam da tu si. Beogradska grupa Ascend svira metal sa širokim spektrom muzičkih uticaja, poznatiji kao crossover. Pamtimo ih sa šestog Bunt Rock festivala, kada su učešće obezbedili kao dobitnici nagrade publike Beogradskog autorskog rock festivala. Ovoga puta dolaze kao pobednici velikogradištanske gitarijade. Dešava mi se kada čujem neko dobro pesmo da zasviram vazdušnu gitaru. Na domaćoj sceni, pa rekao bih za mene lično band Iceburn. Dosta su na mene lično uticali i svirački i idejno. Naša muzika uglavnom nastaje spontanim putem, dakle svi se zajedno okupljamo na istom mestu i dođemo uglavnom sa nekom pripremljenom idejom i kasnije se to razvija i nikada ne možemo da znamo šta, na šta će to tačno zvučati i šta će izaći kao finalni proizvod. Ako pobedimo, naravno, javljamo prvo mamama. Mislim da to svi poštujemo. Možeš li oprostiti sebi? Svaki novi dan će biti kasna. Delirium taman među ljudima hoda. Crna ruža, što li je tvorite presumlja? Donjela je da ovaj svet. Ah!
U svakoj pesmi obično bude bubanj, odnosno ritam pesme. I ovoga puta Bunt Rock Festival u saradnji sa Sing Media dodeljuje Doboš najboljem bubnjaru festivala. Tako je, Dušan Živanović Džekac je dugogodišnji prijatelj festivala, čovjek ogromnog entuzijazma i sluha pre svega i sjajan bubnjar bendova Ortho Skelts i Best Beat. Kao gitarista ne podnosim dok pokušavam da naštimujem gitaru kada bubnjar udara u doboš. Međutim, i on mora da naštimuje svoj bubanj. Set bubnjeva može da ima nekoliko činela, može da ima pregršt tomova, ali doboš je uvek samo jedan. Upravo takav jedan doboš Bunt Rock Festival poklanja svom pobedniku. Nekom je doboš nešto što svaki bubnjar treba da ima u kolekciji par komada različitih. Znači, potpuno menja neku, kako da kažem, sliku celog seta i kogod da dobije i kogod da ima bilo koji drugi doboš, mislim da još jedan doboš svakako u tom nekom arsenalu je potreban, tako da mislim da je kvalitetan i vrhunski doboš uvek dobrodošao. U principu doboš je najbitnija komponenta u setu. Prvo zato što se po njemu ceo ritam, znači, svira. Najviše puta se udari od obuš kada se odsvira jedna pesma, u principu. Drugo, jako je prepoznatljiv stilski, znači, u odnosu na štim, u odnosu na materijale od kojih je pravljen. Zato je jako dobro imati više doboša u svom nekom arsenalu, jer u zavisnosti od pesme i od stila muzike, promenom doboša zapravo dobiješ potpuno drugu sliku celog buba. Čelični doboš Black Panther Cyrus, to je nova generacija Black Panthera. Klasičan čelični doboš 5,5 dubine, koji može u 90% slučajeva da bude od koristi u odnosu na razne stilove muzika. U nekim ranijim serijalima smo davali i neke druge doboše, ali ovaj put sam mislio da je ovaj doboš najadekvatniji onome što treba da bude, a to je da nekog iznenadi i da mu zaista bude u sledećim godinama deo seta. I da, sa mnom su band Ascend i Mihajlo Tatić. Krenut ćemo od tebe, Mihajlo. Ono što je meni prvo zapalo za oko, ja verujem i ostalima, je to da si ti sam. Zapravo, ovo je moj prvi nastup autorskom muzikom na srpskom jeziku. Tako da, eto, bilo je, što bi se reklo, vatreno krštenje za mene, ali radim ja to dugo, tako da u ovoj žalni varijanti. Da, ti si meni rekao, ti si već neki 20 godina u muzici, ili tako nešto? Da. I komponuješ generalno i pišeš za ljude? Pa da, ja prevashodno, i kad kažem da sam multi-instrumentalista, ja prevashodno prilazim instrumentu sa, rekao bih, aspekte kompozitora. Više gledam da svaki instrument poznajem dovoljno da bih mogao na njemu da se krećem, pod znacima navoda, da prosto uđem u suštinu i tako da, prevashodno gitara, to mi je, da kažem, prvi instrument, tu sam završio nižu muzičku, naravno posle otišao u neke druge vode, ali... Ono što je meni zanimljivo, ti si već upleten u neku ruku u Bunt Rock Festival i to, eto, kao ako uzmemo u obzir da si pisao tekst, jel da, za prošlogodišnjeg pobednika? Da, zvanično tekst za bend koji je pobedio prošle godine, pozdrav za moje drugove iz benda Monah. Tako da, ja sam veoma kratko bio u tom bendu,
Ali si ostavio upečatljiv trag, očigledno. Pa nadam se, mi smo pre svega dobri drugovi, tako da smo po tom osnovu se pronašli i oni su fenomenalni momci i sada nastupaju svuda, zahvaljujući Bunt Rock festivalu, tako da jako mi je drago što sam eto im udala u tom. To jeste poenta ovog Bunt Rock festivala. Hvala ti puno, želim ti puno sreće. Momci, Ascend, ja sve češće čujem vaše ime. Vidim da nastupate, da ste aktivni, ima vas svuda, to je ono što mi se sviđa. Trudite se da tako bude. Neko radi to od vas ili... Pa ja se bavim zakazivanjem nastupa. Da, i to je, ume da bude jako mučan posao, ali dajem sve od sebe. Znam, da, verujem, ali to je prosto deo posla i mora da se bavi i time čovjek, tako? Pa da. E sad, što se tiče muzike, meni je nekako mnogo prije ovo. Ja volim Bring the Horizon, recimo, oni su mi super band. I moram da priznam da me ovo podsjetilo na to i uživao sam iskreno. Je li ima uticaja? To je odlično. Ili Arhitekt možda? Tako je, u najmanju ruku ta dva benda su u suštini nešto što je dosta doprinelo stvaranju ove naše nove muzike. Za to možemo zahvalimo i našem gitaristi Mateji. On je relativno svež. I ovom prilikom bi se takođe zahvalio i Relji i Mlađi, zato što su oni došli ovde da uskoče, da nam eto sviraju. Oni inače nisu članovi benda, ali uklopili su se kao da jesu. Tako da da, zahvalni smo njima, ali da, što se muzike tiče, dosta vučemo tih nekih, da kažem, uticaja iz tog nekog modernijeg zvuka, metalcora, elektronike i svega, ali trudimo se da ne ostajemo samo ni na tome. U suštini stavljamo u naše pesme sve što nam se svidi i što je nama muzikalno, tako da, eto. Eto, čuli ste šta imaju da kažu bend Ascend i Mihajlo Tatić. Mi nastavljamo dalje. Izvolite. Četvoročlani bend iz Novog Sada, Non Grata, žele da ukažu da je sama rock scena već decenijama nepoželjna. Na Bunt Rock Festival plasirali su se iz drugog pokušaja sa pesmom Dok spava grad. Moja supermoć je snaženje po Beogradu, s obzirom da sam Novosađanin. Ja ne mogu da živim bez gitare. Baš to. Ona je samo Alex. Slepi. E, da, slepi, zato što da slepo je i lep je i onda je on slepi. Prvo ću javiti našem najvećem fanu, Vuletu, veliki pozdrav za Vuleta. Iako je on ovde, ali moram i opet ga pozdravim. Ako pobedimo, ja ću prvo da javim ekipi sa posla da se znaju da sutra ne radim. Ako me tražiš u uglu našeg grada, nećeš me naći. Ja još uvek nemam mesto za kobi. Ludilo noći gledao. Ne očekuj da provedem noć sa tobom, znaš da ne volim boje u lišnom svetla na tvom licu. Želim nesrećem sjaju tvojim očima. Kada spava grad, da li spava grad, da li ikada? Vireli iz samog srca ovog našeg grada, vidjeli nebo i seke pravili, a saje sunce u podkrovlju zgrada. Osjećam kao da je ostalo sve isto, da li se neko nije uželeo kopi života po šablonu svaku noć. Kada spava grad, da li spava grad, da li ikada? Kada spava grad, da li spava grad, da li ikada?
Punk metal rap band iz Selenče je na prošlogodišnji Bunt Rock Festival stigao kao pobednik velikogradištanske gitarijade. Iza sebe imaju pobede na gitarijadi Vojvodine u Kisaču i rockerijadi u Petrovcu na Mlavi. Vraćaju se u trku na Bunt Rock Festival sa pesmom Rođen u buntu. Pa, Deformited je jedan miks punka, new metala, hip-hopa, funka i svega svačega. Muziku stvaramo zajedno, tekstove pišu svako pomalo, šta je nam, kako dođe kome inspiracija i to je to. Pa, za 5 godina se vidimo, ne znam, možda na nekoj većoj bini i sigurno 5 godina starije. Moj skriveni talent je skakanje u vodi. Ne znam da pliva. Lamo, znaš šta me zanima? Šta te zanima? Da li se tvoj bend nekad takmičio na demo festivalima? Jeste. Da, takmičili smo se par puta na takvim festivalima i mogu ti reći da smo uvek izgubili kao bend. Kao ljudi smo pobeđivali, a i revijalno smo stupili na tim festivalima i kao bend, ne kao ljudi. Znači, sada vas vodimo na velikogradištansku gitarijadu, naravno u Velikogradište. Od 15. do 17. avgusta održat će se 8. velikogradištanska gitarijada sa samo jednim ciljem da promoviše neafirmisane bendove. Uz Dunav na otvorenoj bini i ove godine za vredne novčane nagrade i gitaru nadmetaće se mladi autori koji će pokušati da skrenu pažnju na sebe i svoj rad. U tradiciju gitarijade spada i pripremanje vojničkog pasulja koji se deli posetiocima besplatno. B
Bendovi iz Srbije, ali i regiona, se publici i žiriju predstavljaju sa tri autorske pesme. Treće plasirani bend biće nagrađen sa 20.000 dinara, drugo mesto 30.000, dok će pobednik dobiti 50.000 dinara i učešće na Bunt Rock festivalu naredne godine. Najboljem gitaristi sleduje električna gitara. Prijave za ovogodišnju gitarijadu traju do 1. avgusta. Prema tome, mladi rokeri, požurite. Možda baš ova osma velikogradišnanska gitarijada za vas postane prekretnica u umetničkom izrazu i rock'n'roll životu. Dakle, bendovi Non Grata i Deformitet. Ajde da krenemo od vas. Non Grata, ne dobrodošli, ali ovde ste svakako dobrodošli. Bolje vas našli. Otkud ime Non Grata? Pa, to što sam mislio da generalno ova muzika koju radimo je nepoželjna na ovim prostorima i zato velika hvala kao podrška festivalu, Bunt Rock festivalu za sve ovo. I drugi put što kažu, nekako svi bendovi koji dolaze ovde kažu da ta muzika zapravo nije i to je velika istina zapravo. Eto, možda će nešto da se promeni posle ovog. Možda će biti samo posle Grata, bez Non. E, to, ćete da menjati ime posle toga ako nešto. Morat ćemo definitivno, ako ovo se uspe. Ko je vaša publika, kome se vi obraćate i šta mislite kako izgleda vaš slušalac? Naš slušalac? Da. Mene izgleda ovako. Molim te, voli, dođi vama da makneš najveći fan našeg benda. Evo, koji je došao sa nama. Makni kameri. Eti, čao. Ko još dovodi, svog vernog fana? Nismo ga poveli, pratio nas je. Pratio, nismo ni znali, bio je u Gepeku, sakrio se. E, to se zove verni fan ili fanatik. Verni fanatik. Fanatik, tako je. Ali naša publika generalno neko ko želi da promeni oko sebe šta može, u principu, sve što nije zadovoljen da... Ne ćuti da deluje, da ne bude pasivan, da preuzme inicijativu, to mi je ideja. Ta letargija je generalno nešto što ubija sve ove ljude ovde, tako da ja se nadam da ćete ih makar vi pokrenuti svojom muzikom, jer ako ništa drugo muzika pokreće. Ima mnogo bendova koje mogu da pokrenu, svako može sve da učini. Što kažu, držat ćemo se zajedno i možda nešto napravimo. Apsolutno, da. Hvala vam puno, želim puno sreće. Deformitet, vi ste nam poznati već. Hoćete da premotamo snimak pa da vidimo šta sam vas pitao prošle godine, da ponovimo pitanje ili da vas pitam šta ima novo prosto? Pa pitaj bolje šta ima novo, a ovi koji ne znaju neka pogledaju snimak od prošle godine. Tako je. Ajde, recite mi onda šta ima novo, šta se to promenilo za godinu dana? Pa, promenilo se što snimali smo novu pesmu, uskoro izlazi na YouTube-u, snimamo trenutno... Uskoro spot, da. Dobro. Ajde, Šoki, malo ti. Pa šta ja znam, evo, trenutno radimo na novoj pesmi, to jest, još snimamo, treba da snimimo spot, pa onda krećemo polako da radimo drugi album. Čekaj, to je on već rekao, nemojte da uzimaš njegove reči. Da. Treba da polako, čim završi ovo malo leto, ovo ono, mislim da ćemo krenuti sa drugim albumom i to je to. Odlično, to je znači već drugi, tako da vi već postavite polagano veterani. Vidjet ćemo se mi još, verovatno. Nadamo se, nadamo se. Ja vam želim sreću i da se vidimo opet. Hvala vam. E tako, to su bila dva poslednja benda za večeras, tako da zatvaramo i ovaj krug i idemo dalje. I zvanično takmičarski deo programa je gotov. A nama su stigli još jedni gosti. To je najbolji rock'n'roll band u nama poznatom univerzumu. Suludi, neponovljivi, haligalistični, Vize! Fabrika.
si benzin upaljač, pisto na kapi sled, provozaj me krug kroz pustinju. Krug kroz pustinju. Mračni hodnici, nama bičiz, nikada nisu bili posebno privlačni. Ne znam da li znaš Lamo, ali Vizelj je bio jedan od bendova koji se takmičio davne 2015. na prvom Bunt Rock festivalu. Znam, njihov rad pratim još pre nego što su oni počeli da ga prate. I veliko je pitanje ko tu koga prati. Okej, vaša intima me ne zanima, ali kad se već pratimo, onda da ispratimo i podsjetimo se kakvi su bili večerašnji takmičari. Ide retrospektiva. Brzo kao lokomotiva. Dozvolio tebe da prave budalo. Ne dozvolio tebe da prave budalo. Treba mi, a treba mi, a treba mi. Treba mi ljubav da ljubavi. A treba mi, a treba mi, a treba mi. Treba mi ljubav.
uspim. Tvoj lik me opet zavede, hteo bih da te pratim, al zastanem. Ludeo sasvim, danima mislim na tebe. Crna ruka, svoje tvori te bez uga. Donela je na ovaj sve. Ja bih sada da malo više pažnje posvetimo Bunt Rock turneji 2024 i festivalima koji će se održati van Srbije. Već 25 godina postoji jedan festival koji se održava na prelepoj lokaciji, u prirodi i to na dve reke okružene planinama. I po prvi put pobednički bend sa Bunt Rock festivala ide u Sloveniju. Radi se o fantastičnom Art & Music Sajeta festivalu. Festival Sajeta, Art & Music Festival, se događa u Tolminu, u Sloveniji, ove godine 25. jubilarni put. To je međunarodni festival muzički sa primesama umetnosti. Do sada se dogodilo 436 koncerata, filmskih projekcija, radionica za decu i odrasle. Program kreće u jutarnjim časovima sa radionicama za decu, nastavlja se sa radionicama za odrasle i negde popodne kreću kraći performansi na obali dve reke i nastavljamo posle sa večernjim muzičkim programom. Većina muzičara i umetnika je oduševljena kad dođe na lokaciju, jer slika i kamera ne mogu da predstave tu boju Soče, koja je smaragdna i koja zapravo jeste neki naš brend, ta neka smaragdno-plava boja. Vidimo se od 3. do 7. jula u Tolminu, u Sloveniji, na 25. jubilarnom izdanju Sajeta festivala. Više informacije o programu nađite na www.sajeta.org. Lamo, ti misliš da ja zaboravljam da si ti pre svega frontman jednog benda, pa onda voditelj. Zato moram da te pitam, gde si sve nastupao van Srbije? Pa pazi, Bosna i Štena su obišla region više puta. Bilo je tu i neke gostovanja izvan regiona, da sad ne nabrajam. Ipak jedna zemlja u kojoj ređe nastupamo, a koja zaslužuje mnogo pažnje zato što ima fenomenalnu festivalsku ponudu, je Crna Gora. Mislim da ćemo se ti i ja videti ovog leta u Crnoj Gori. U stvari, ne mislim, sigurna sam. A na Bedem Festu smo bili zajedno pre nekoliko godina i bilo nam je odlično. Da, uz Bunt Rock Festival od samog početka je jedinstveni Bedem Fest, koji ove godine obeležava 15 godina postojanja i što je najvažnije, vraća se na tvrđavu. Na veliko zadovoljstvo svih sugrađana i sugrađanki, naravno svih ljudi i poštovalaca Bedem Festa, ove godine po 15. put spremamo jako, jako interesantan program.
nekako smo, kao i svih godina, tražili i opet, čini mi se, na dobrom smo putu da budemo drugačiji. U tom smislu, nikad svjesni, čini mi se, te svoje zrelosti da konačno i dalje istrajamo u toj priči, da animiramo najznačajnije aktere, da moramo živjeti Tvrđavu, tako da sabiramo najznačajnije, pogotovo mlade snage. Najznačajniji neki segment ove godine koga postajemo svjesni, kao, iako smo to radili prethodnih godina, ove godine još odlučnije, još istrajnije, da sačuvamo mladu scenu, i lokalnu, i crnogorsku, i regionalnu. I u tom smislu pobjednički bend Gunt Rock festivala imaće to zadovoljstvo da otvori ovogodišnji festival. A također, prvo večer će biti isključivo posvećeno mladim bendovima. To je stage, kao mlad šansu trebam sad. Želimo da stavimo do znanja mladim ljudima da će od ove godine još intenzivnije, još vidljivije znati da je stage Beden Fest apsolutno prepušteno prvo večer mladim snagama koje dolaze. Ove godine Denis i Denis, okupljamo taj sjajan sastav 80. godina sa Marinom Perezić, tako da će Nikšićan imati tu privilegiju i naravno svi gosti festivala da uživaju u tom koncertu. I ono što mene posebno radi ove godine, to je Voodoo Popa, Ivana, tu je Artan Lili, Lira Vega, tu je Paolo Canto, jedan bend iz Budimpešte, sjajan alternativni elektronski sastav i to je to. Vidimo se 22., 23. i 24. avgusta u Nikšiću. Dođite da otkrijete sve čari fenomenalnog grada koji već godinama ima sjajnu reputaciju, jedan festival koji je zavrijedio poštovanje. Dođite i otkrijete fenomenalne stvari kada je riječ o Nikšiću. Branka i Lamo, i ja sam čekao godinu dana da ponovo kažem. Došli smo do momenta kada saznajemo kojih pet bendova prolazi u finale. A za to nam je potreban ovde na bini predsednik žirija. Zamoliću Ivana Feca Firća da nas se pridruži i reši tu dilemu. Iha. Evo ovako, nije bilo ništa lakše nego juče. Naprotiv, bilo je čak i teže. Ja se slažem, bilo je teže. Da, žiri mislio da je malo komplikovanije bilo danas, ali uspeli smo. Pročitat ću vam pet bendova koje ulaze u finale sutra. Prvi od njih je, meni omiljeno ime, Džirika. Sljedeći je Ascend. Mihajlo Tatić. Deformitet. A posljednji je Demon, ali mali Demon. Čestitam. Čestitam. Hvala. Hvala žiriju. Hvala. A nama je ostalo da odjavim emisiju i da se vidimo u stvari svi opet sutra. Lamo, šta mi svi smo željno iščekujemo? Svi željno iščekujemo sutrašnje finale. Znate gde i kada nas možete naći, a ako ne znate, Branka zna, jer Branka zna sve. Ulicu i broj žiro računa, šta ste jeli i šta ste radili prošlog leta. Zorane, prestani. Naravno da sve znam, pogotovo kada je finale 8. Gunt Rock festivala. Budite sa nama i sutra, čekamo vas. Čekamo vas 25. maja na Dan mladosti. Živela mladost, živeo Gunt Rock festival. Omogućili smo vam i ove godine da čujete sve takmičarske pesme i pre samog početka festivala. Zato verujemo da su mnogi od vas prethodnih dana već posetili naš YouTube kanal Gunt Rock festival i možda već imate svoje favorite. Branka? Ništa nam više nije ostalo da vam kažemo, ali imamo još mnogo toga da vam pokažemo. Zato ostanite uz Gunt Rock festival. Vidimo se. Sve
pokušam da zaspim. Tvoj lik me opet zavede, hteo bih da te pratim, al zastanem. Ludeo sasvim, danima mislim na tebe. Ti si, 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 ti si,